Slušala vas je na televiziji, pa bih htjela da vas vidi. Ćirko, izbaci, ali objasni da gospodin Šojić, on hoće da pomogne, ali hoće da pomogne ceo narod, a ne pojedinci. Pojedinci, nek se obrate tamo u tu narodnu vojnu. I kaže ovako još. I mi koji smo zapošljeni kod gospodina Šojića, i mi od prvog prelazimo na kazan. Tako kaže. Ona hoće da pomogne vama. Kako da mi pomogne? Pa ne znam. Hoću, kaže, da mu pružim pomoć. Finansijsku pomoć? S parama će da pomogne? Nije rekla. A je li ona ozvučena? Kako to mislite? 100% ozvučena, su oni mikrofončići, su oni žičice. 100% ozvučena. To ni meni podmeću, ćerko. Najvazi, ćerko. To ni meni podmeću da se ja zaletim, da uzmem para, oni da snimaju. Podmeću. To ne znam. Mene je boli, to stavi među sise, ženama obično među sise ovako stavi. A? Tu sam nemoćen. Kako si nemoćen s te stvari, ćerko? Pa detektor ne reaguje na bube jer su plastike. Pipam ženu, to ne mogu. Pa, ćirko, snađi se, bre, ćirko. Uzmeš da je ljubiš u ruke, a u stvari vidiš ovde, ovako zagledaš dole, da nije među sise sakrila mikrofončiće neke i neke žičice. Onda promeniš ruku, priđeš, ljubiš, a gledaš gore da nije slučajno u minđušu stavila neki mikrofon. Snađi se, bre, ćirko. Idi daj pić. Kaže, sad će Šojić samo da se obuče.